Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Čačku u efikasnoj akciji juče su uhapsili LR 1994. godište iz ovog rada, neposredno nakon što je, kako se sumnja, na ulici prodao dva paketića sa manjom količinom materije, nalik na marihuanu, 44-godišnjem Kragujevčaninu. Policija je te paketiće pronašla sakrivene u cipeli 44-godišnjaka, dok je kod LR ispod odeće našla tri paketića sa manjom količinom iste materije koji su, kako se sumnja, bili namenjeni dalje prodaje i piše u saopštenju. Zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga, LRI je određeno zadržavanje do 48 časova i on će uz krivičnu prijavu biti priveden nadležnom tužijocu. Policija će po nalogu tužilaštva protiv 44-godišnje Kragujevčanina podneti krivičnu prijavu zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćeno držanje opojnih droga.